Da li smatrate da sve bolesti kreću iz stomaka? Da. Da li možda vi imate neki stomačni problem? Ne. Da, u pravu ste. U pravu ste iz stomaka i iz mozga, možda. Da li vi možda imate neki stomačni problem? Pa imam sa godinama, dolazi mnogo sedim, problem sa crevima, ne mogu da jedem ono što hoću, nego moram da jedem crni hleb, moram da pijem više tečnosti, kuvanu hranu i tako. Pored toga što se pridržavate tih nekih stvari, da li još nešto praktikujete kako biste očuvali generalno svoje zdravlje? Pa šetnje, pešačim dosta, onda mi je bolje, onda vežbe jutarnje radim, istezanje neko tu i nešto šta mogu sama sebi da priuštim. I to je tako, sa 65 moja, 66 već, ne mogu ništa drugo. Pa najverovatno. Ili imate možda vi neki stomačni problem? Za sada ne, samo imam posledice od korona. Koje posledice? Pa nestabilan sam kad hodam i vrti mi se u glavu. Kako se nosite sa tim? Pa borim se, moram. I godine su u pitanju. Kako još čuvate svoje zdravlje? Pa borim se da ga čuvam nekako, ali i godine pritiskaju. Koliko imate godina? Sad je 80. Smatram da sve bolesti ne potiču iz stomaka. Iz mnogih drugih izvora mogu da potiču. Kako vi čuvate svoje zdravlje? Fizičkom aktivnošću, zdravom ishranom, zdravim navikama, životnim. Ne konzumiram duvan, alkohol kontrolisano i redovna svakodnevna fizička aktivnost. Da li možda imate nekih stomačnih problema? Ne, nikada nisam ni imao. Možda, nisam sigurno. Je tačno da sve bolesti počinju u stomaku. Koliko naša ishrana i navike utiču na zdravlje? Da li su paraziti sve češći u našem organizmu i kako ih se osloboditi? O tome danas pričamo sa našim današnjim gostima, a naše današnje goste predstavit će moj kolega Đorđe Kurtina. Đorđe, ponedeljak je. I naravno, drage gledateljke, dobrodošli na TV Happy u vašu omiljenu emisiju Posle ručka. Veliko mi je zadovoljstvo da predstavim vaše i naše današnje goste koji su apsolutno a više nego kredibilni za temu o kojoj ćemo pričati. Sa moje leve strane, gospođa profesor dr. Valentina Arsić-Arsenijević, mikrobiolog. Dobro vam došli. Je li ovo danas premijera kod nas? Ne, nije. Ali često sam bio za vas i za mene je premijera. I za Milenu. Hvala na pozivu. Hvala što ste tu. Profesor dr. Alek Račić, ovde piše Srpsko lekarsko društvo, ali ja sve titule koje vi imate, gospodine Račiću, nisu mogli da stanu ovde. Dobro, može se Srpsko društvo i druge neke ustanove u kojima sam ja angažovan. Dobro nam došli. Naš dragi gost, profesor dr. Momčilo Matić, nutricionista. Gospodine Matiću, hvala što ste s nama. Znamo da ćemo od vas i mi, gledalci, dobiti bar jedno 6-7 desetina pametnih saveta. I gospodin Lakić Radivoj, vi ste fizioterapeut. Ne, ja sam manuelni terapeut maser. Ja vas nisam čuo. Ja sam rekao manuelni terapeut maser. Terapeut maser. Ovde nije to. Uglavnom, dragi naši, mi smo vam predstavili goste, a sad će da nastavi gospođa Milena Ivošević, dalje. Đorđe, kakva je ovo najava? Ja sam vas, profesore Matiću, htela pitam, da li stvarno sve bolesti kreću iz stomaka i šta to znači kada nam neko kaže mak sve bolesti kreću iz stomaka? Šta to podrazumeva? A često čujemo tu rečenicu. Većina može se reći da. Zato što naš želudac i ceo digestivni sistem praktično trpi i osjeća sve ono što se dešava u celokupnom našem organizmu. Znači, sa aspekta psihičkog ili mentalnog, sa aspekta hrane, zatim sa aspekta, kao što smo čuli malo pre, nedostatka fizičke aktivnosti, nedostatka sna i spavanja i uglavnom to, genetski faktor baš i nije tako nešto mnogo uticajan, ali u principu možemo reći da je tako. Jer ako gledamo sa aspekta psihičkog ili, da kažemo to, jedan naš deseti moždani živac, nervus vagus, on je povezan od, znači, ide iz produžene moždine, povezan je kompletno sa
našim digestivnim sistemom. I znači, ako smo mi napeti, ako smo mi sada anksiozni, ako nervozni, smo u strahu ili bilo kakvoj neprijatnoj emociji, onda će se to odraziti na rad našeg digestivnog sistema. I ako naše varenje hrane, koje je ključno za zdravlje čovjeka, nije dobro, tu možemo reći da je veliki problem. Znači, pravilno varenje hrane je ključ za dobro zdravlje. Zašto? Zato što se, ako se hrana pravilno stvari, onda ćemo imati dovoljno nutrijenata, apsorpciona moć će biti dobra, asimilacija će biti dobro i ono što pojedemo, nije važno koliko pojedemo. Mi uvek tu pravimo problem, ajde da se najedemo pa ćemo vidjeti to. Ne, znači to kombinovanje hrane i mnogo šta drugo je bitno da se što više od onoga što pojedemo ugradi u naše ćelije, naša tkiva i celokupni organizam. Jer to je svrha i uzimanja hrane. U krajnjem slučaju dobijemo energiju, da dobijemo sve ono što je potrebno za celokupni sistem, svi biohemijski procesi koji se odvijaju i sve ostalo u organizmu, zaista je vezano sa hranom. Otud možemo s te strane reći. A rekli ste da genetika toliko nema veze, to ukoliko neko ima možda veće probleme sa stomakom. Pa, genetika nema veze zato što se sada uključila u zadnje vreme epigenetika, ne uključila se, nego ona se zapravo pronašla u svemu tome, da genetski faktori možemo uključiti gen i isključiti gen, opet u zavisnosti od naših stilova života. Znači, to je ta epigenetika koja utiče na naše gene. Da li će oni biti uključeni ili će biti isključeni, da li ćemo naslediti, ako mi radimo sve ono što su radili naši roditelji, recimo, potpuno iste i emocionalne odnose imamo slične, i hranu, i sve ostale navike, onda ćemo svakako preneti i genetski materijal koji je prisutan u tom slučaju. Dakle, sada u zadnje vreme, baš sam pročitao jednu studiju koja kaže da genetika čak i da ranije bilo 15 do 20%, sad se još manje smanjila. Znači, na naš izgled, na naše oči i tako dalje, genetika i tekako ima uticaja, to je profesorka Arsić kompetentnija, ali u svakom slučaju jeste, ima uticaj, ali ne baš tolikog. Gospođo Valentina, Đorđe, si ti? Htio sam ja, ali nema veze, ja ću te postati. Ja sam, gospođo Valentina, htjela da vas pitam šta to mi grešimo u unosu hrane da dolazi do nadimanja stomaka, da imamo te probleme sa kiselinom. Šta mi tu grešimo? Šta unosimo što je možda višak nečega što prouzrokuje, a ukoliko je profesor je rekao da to nema veze sa genetikom. Ako nema veze sa genetikom, šta onda grešimo u hrani? Prvo, da li se vi slažete sa izjavom gospodina Matića vezano za genetiku, da ona jako malo utiče na život i na naše zdravlje? Mislim da se slažem, da. Mislim da je kolega potpuno u pravu. Postoje malobrojni izuzeci gde postoje određeni genetski deficiti, pa na primjer nedostatak određenih enzima. Tada utiče, ali to je zaista izuzetno retko. Drugo vaše pitanje je bilo šta se to dešava, je li tako? Pa mi imamo povećanu kiselinu, neprijatnost, nadimanje i da li se mi generalno pravilno hranimo. I šta bi trebalo da izbacimo? Šta treba da izbacimo? Pa ono što definitivno treba da izbacimo, to je sve ono belo što kažu, veliku količinu soli, brašna i šećera. To ja pokušavam da promenim svoj način života u ozbiljnoj mojoj drugoj ili da ne kažem trećoj trećini života. Zbog čega je to tako? Zbog toga što je pokazano da posebno ovaj beli šećer koji mi koristimo je izvanredna hrana za one ćelije koje proždiru naš organizam, a to su tumorske ćelije koje niko od nas ne želi da dobije. Sa druge strane, postoji nešto što je naša tradicija, a to je, na primjer, post koji je izvanredan mehanizam, unazad vekovima prisutan na našem području, a danas su ga naučnici prozvali autofagija. Zamislite nešto što se unazad vekovima koristilo u našem narodu, u našem pametnom narodu, sada su eto to prozvali... Moram da priznam, ste me zbunili, koliko ja znam, post postoji i kod muslimana i kod katolika. Ja uopšte nisam to linkovala za bilo koju veru. Ja sam to linkovala za našu teritoriju.
tako da na ovoj teritoriji svi koji žive praktikuju post i to je ono što je narod vekovima utvrdio kao nešto korisno. A šta je to u stvari? To je jedan mehanizam gde mi na neki način izgladnjujući sebe ili uvodeći drugu vrstu ishrane, u stvari eliminišemo ono što je štetno, vršimo detoksikaciju našeg organizma. I ja uvek volim da dajem primere koje ja sprovodim, kako ja vršim detoksikaciju mog organizma, jer sam primetila da... Doktorka, neke studije, izvinjam što vas sad prekinem, neke studije su pokazale da nekih 5 dana možemo da živimo na ceđenim sokovima. Da li je to tačno? Ja lično ne sprovodim, ali znam da jeste tačno. Znam primere da to i mnogo duže i nekoliko nedelja, pa da ne kažem i 40 dana, svaka čast. Ja to nisam probala, ali ono što ja radim to je da sada intenzivno koristim đumbir, limun, limetu i kurkumu. Pravim prosto te sokove, u većim količinama i svakodnevno to konzumiram. I zaista ne pamtim kada sam bila bolesna. Neki recept? Recept za vaše uvažene gledalce? Pa ništa, uzmem 2-3 korenčića džumbira, očistim od kore, svežeg, da, napravim kockice, ubacim u blender, 2-3 limete, 2-3 limuna i pošto kurkuma je malo nezgodnog ukusa, onda ja za moju porodicu napravim ovako, u nekoliko tih to tegli razlijem i čuvam u frižideru. I onda dodajem vodu, pošto bude u početku jako koncentrovano, tako da to i nekoliko 10-15 dana prosto može da stoji. Ima neka varijanta da se preporučuje, to ćete vi, gospodine Matiću, znati, med u kombinaciji sa kurkumom i crnim biberom. Meni se čini ono koliko sam ja sada uspela da iščitam, jer polako napuštam ovu tradicionalnu, klasičnu medicinu i vraćam se prirodi, duboko razočarana svim onim što se dešavalo tokom korone, jer sam, moram reći, pre korone apsolutno verovala medicini i mislila da sve što se govori je ispravno. Sada se sve više vraćam prirodi, mada mislim to je prosto, eto, moja greška. Zaista začini imaju neverovatno blagotvorna dejstva. Ali opet, ovo nisu pravila za sve. Ja se isto tako zalažem za tu personalizovanu medicinu. Svako treba da proceni šta njemu odgovara. Jer ako neko ima gastritis i onda krene da koristi biber, to onda može da bude još da pogorša to jedno stanje. A drugu stvar, i time ću završiti, velika količina tečnosti mora da se unosi na dnevnom nivou. Malo više nego od onoga koliko smo mi žedni. Dakle, naš organizam to nekako sam reguliše. U odnosu na to, na primjer, ja uzmem 1 ili 2 čaše više tečnosti dnevno. Mislim da je to jako važno i da to treba u stvari koristiti još od mladosti, da to prosto postane jedna navika. Jer verovali ili ne, sa godinama se taj osjećaj za žeđ nekako gubi i onda to treba da postane rutina. Hvala vam na ovom kratkom kursu zdravog života i zdravih pića. Gledaj, gospodine Račiću, i vi niste zaboravljeni, nego moramo sad jedan prilog da pogledamo i onda se vraćamo na vas. Izvolite prilog, kafa na prazan stomak. Pogledali smo 2 priloga, a prvi prilog je bio o kafi. Gospodine Lakiću, dok je trajao prilog o kafi, vi ste prokomentarisali da ne bi trebalo kafu na prazan stomak i da bi možda bolje bilo čaša mlake vode. Pogledajte ovako, to je jedna moja, znači čovjek kad ujutru ustane, znači ta mlaka voda, znači to je možda 2 deci čovjek da popije na prazan stomak, gdje se creva polako, da kažem, opuštaju. I to, za mene je to jedna stvar. Druga stvar, jako je bitno za organizam. I koliko posle te čaše s mlakom vodom da doručkujemo? Ali gadna je mlaka voda. Ko to može da pije mlaku vodu? Pa gledajte, to je... Rascipate nešto u njoj. To je zaista dobro. Znači, možete malo i limuna, nebitno je to. Ali za mene je, znači, čovjek kako bi započeo dan, je za mene bitan je jako bitno doručak. Znači, da bude obilan doručak. I onda čovjek, znači, da pokrene sve. Šta da se jede? Možete sve. Jaja, slaninu, znači, bukvalno sve. Znači, engleski doručak. Tako je, tako je.
Znači, večeru ne, ali je najveće, ja tako gledam sebe, znači, doručak je jako, jako bitno, znači, i zbog cijelog našeg organizma. Izvinjam se, večeru da je večerati ili, pa gledajte, nešto promeniti? Ja večeru, ne, pogledajte večeru. Ja recimo, neko voće da se pojede i to je to, prespavanje i ništa više. Ručak je isto bitan, ne toliko obilan i to je to. A niste mi odgovorili, posle te čaše sa mlakom vodom, koliko treba da prođe da doručkam? Pola sata, 20 minuta? Pa možete, neki 10-15 minuta, mislim, najbitno to, znači, eto. Ali to je bitno tih nekih 15 minuta da ta voda malo umiri, malo ta, gore, creva i eto, to je to. I želudac, što je jako bitan faktor, znači, Rusi ga zovu žizni, život. Ovdje ide i sreće, i ljubav i tuga, ide sve iz gore stomaka. Razumete? Evo, tome je, znači, on je glavni, kako se zove, glavna kapisla cijelog našeg organizma, ako se slažete sa mnom. Gospodine Lakić, često ljudi kažu ovdje mi kuca nešto. Ovdje. Šta to kuca i šta, pa, evo, to, ne, evo, šta evo, to ne radi? Evo, gledajte ovako. Znači, ceo abdomen se podigne gore. Znači, nekom se manifestuje gurušica, aritmija, teže disanje i čak zna i da se podigne i krvni pritisak. Ja na tu priču, eto, sa profesorom Miljkom Mrsićem, kad sam dobio aritmiju srca. Znači, ceo abdomen je otišao gore. I ne može želudac da bude ovdje. On mora da bude ovdje. To je nekih 10-15 cm. On je taj glavni faktor koji se napravi bukvalno ludilo u organizmu. To je neko moje. Mislim, pričam iz iskustva ljudi koji dolaze. Jer meni 80% ljudi dolaze problem sa gore želudca. Aritmija, kaže neko, imam kilu želudačnu. Mislim, to je, kad neko uradi ultrazvuk, da to objasnim gledalcima, mislim, onako plastično. Znači, vi uradite, recimo, ultrazvuk kile, kad, znači, popuci vlakna, pa izaće kila. Ali kad se uradi ultrazvuk, to vam je kao kad ste na gore plaži. Pa kad čovjek izgori, pa oni, da kažem, oni plikovi. I samo kad se uradi ultrazvuk, kaže, ovo su degenerativne promjene, imate kilu. Mislim, to je meni malo, ne znam. Malo mi je to malo... A zbog čega to želudac ode gore? Pa evo gledajte, nervoze, stresa ili težine koje nosi? Ne, on se podiže na nervnoj bazi. Samo na nervnoj bazi? Na nervnoj bazi. Evo, jedan primjer, evo, sad recimo da ste u saobraćaju, neko vas iseče. Šta ide, ide sve preko stomaka. Pa meni bi želio da se ovdje stajao da to ide tako u saobraćaju. Pa dobro, pa ne, kažem, ja sam samo dao, gledajte ovako, ja sam samo dao jedan banalan primjer. Znači, gdje su problemi u kući, van kuće i to. Razumete? Ovo sam samo dao banalan primjer. Znači, sve ide iz želuca. Ako se staviš tamo. Gospodine Matiću, moram vas da pitam, izvinjavam se, gospođice Ivošević. Gospodin je rekao uveče voće i tako dalje. Međutim, ja negde čitah da je preporuka da se uzmu neki proteini pred spavanje zbog lučenja hormona rasta. Šta ste, koje je vaše mišljenje na tu temu? Pa upravo je moje mišljenje tako. Znači, uveče ne možemo uzimati ugljenike date zato što insulin uveče pada. Pada insulin i pada kortizol. Znači, kada uveče imamo taj pad, znači ugljenih hidrati nisu poželjni, prosto rečeno. To je taj cirkadijalni ritam koji imamo u toku 24 časa. Dobro, znači vi se ne slažete s ovim... Ne da se ne slažem, nego nije pravilno. Znači, a zašto ugljenih hidrati, i to posebno piletina, čuretina, znači bela mesa koja se lakše vare, proteini, da, onda imamo somatotropin, hormon, koji se aktivira upravo tamo nede od 9, 10, 11 sati i on ima sposobnost da ugrađuje aminokiseline u naša tkiva tamo gde su već oštećene. E to je ta, a opada nivo kortizola, znači on će dobro da radi u to vreme. Znači, vaša preporuka je za večeru lagana večera, ali proteini. Lagana večera sa salatama. Ali i proteini. Tako je. Sa salatama, ne sa hlebom. To je ta greška. Samo da kažemo oko kofeina, izvinjam. Kako ne s hlebom? Baš na to tala profesora. S hlebom je nešto najveće što ja volim vjeriti. Da li imamo neku alternativu onima koji možda navikli su da ujutru popiju kafu? Kafa je katastrofa ujutru popiti kafu na prazni želudac. Ali ima neka alternativa umjesto to? Da li možda kakao ili... Evo rekao je Laki, čaša tople vode. Ali da nije to, da napravimo neku između varijantu. Nema druge alternative. Nema tu. Ako ubacimo znači, kofein je diuretik. On izbaci ono malo vode. Problem je u dehidrataciji organizma. Mi u toku noći nismo pili vodu i normalno je, a organizam je radio u punoj meri, posebno mozak. On noću radi, neki hormoni rade noću. Znači, to je to.
I mi sada nemamo dovoljno tečnosti. I ako ne popijemo ujutru tečnost, popijemo kofein, izbaci se voda i ono malo što je ostalo, imamo gospodine problem. Gospodine profesore, znači ovde smo u redu. Čaša mlake vode, doručak, i ne treba pola sata, posle 2-3 minuta može. Dobro, tako. Ulazi brzo. A ovo oko hijatus hernije, ona je najčešći razlog sfinktera koji prolazi kroz dijafragmu i prosto olabavi, propadne ili tako dalje, ili je genetski tu oštećen. Tako da kofein, nikako kafa na prazan želudac. I zbog kafeola, i zbog klorogene kiseline, i zbog tog diuretičkog dejstva. Znači, posle toga. A mi imamo sada jedno uključenje. Dobar dan, i ko nam se sada javlja? Dobar dan, da li se čujemo? Da. Ja sam malo pre pitao za moju suprugu, zato što ima problem sa šlajmom i ima problem, boli je jezik. Samo glasnije, pričajte da bi vas mi u studiju bolje čuli. Moja supruga ima problem sa šlajmom u grudima, u grlu, u nosu, u glavi, svugde. I ima problem sa bolovima jezika. Išli smo kod doktora, rekao idemo na analizu, uradili smo analizu, nema nikakve znakova da ima neke infekcije ili neki bakterije ili nešto. Da li možete nešto da nam preporučite ili da nam pomognete? Evo imamo doktora Račića ovde u studiju. Doktor, šta bi trebalo raditi u ovoj situaciji? Može, za nos nek uzme Olint kapi, a za ždrelo Ozesept. Ima tamo uputstvo kako se koristi i proći će to što imala. E sad, ovo što ste pričali o kafi, zaborali ste vrlo jedan bitan detalj. Hvala vam na upućenju. Ja se uvek pre svega bavim zdravstvenim menadžmentom, iako sam hirurg, i onda gledam koja je najveća frekvenca nekih bolesti kod nas. Kod nas su najviše kardiovaskularne bolesti. Propušteno je da se kaže da kafa, osim što ima to diuretičko dejstvo, ujutro recimo kad je krv najgušća, ako se uzme kafa, to vam sigurno povećava rizik, recimo, od šloga. Tako da malo treba građane zaplašiti na realnim osnovama. Dakle, da ne možete vi u trenutku kad je krv najgušća sad uzimate još i kafu. Eto, to je jedna ovako od činjenica iz sveta medicine i kliničke prakse koja se malo eksploatiše zato što je to nešto strašno kad ti kažeš da možeš da dobiješ jednu tako tešku bolest kao što je cerebrovaskularni inzult. Ali ako ti je krva najgušća i još popiš kafu ujutro našte, onda znači rizik se povećava. Te činjenice se nekako prenebragavaju kroz raznorazne emisije. Druga jedna bitna stvar, to je jedan projekat, kada su u pitanju stomačne bolesti, to je jedan projekat u kojem smo učestvovali profesor Matić i ja, koji također ostaje jedna velika nepoznanica u svetu medicine, a to je pojam stomačnog pritiska. Kod nas je nešto profesor Krivokapić, pokojni, počeo time da se bavi, a usavršio je Stanoje Radiljić iz Republike Srpske, koji je izdao knjigu o tome. Dakle, stomačni pritisak vam nastaje zbog nepravilnog halapljivog jela i pića, koje je prisutno u 90% populacije. Jednostavno su unutrašnji organi, pogotovo digestivni sistem, pune vazduhom, gde vi u stvari imate sindrom jedne tempirane bombe, kao kada ste gledali nekada one emisije Opstanak, što je pravio David Bellamy, pa kit kad umre, on pukne na kraju. Bude ogromna eksplozija kao da je atomska bomba, jer je sisar u stvari. E vidite, tu nije urađena do kraja naučno-istraživački rad iz nekoliko razloga. Profesor Krivokapić pokojni je pokušao da izvrši određena merenja stomačnog pritiska. Vi kada po metodologiji naučno-istraživačkog rada da biste dali rešenje, morate da znate koliki je to stomačni pritisak koji je normalan i koliko je onaj koji je povećan, pa onda morate da odredite terapiju pacijenta. On nije našao mogućnost za merenje stomačnog pritiska, jedino perianalno. Međutim, da biste vi izmerili perianalno, tu mora malo se upotrebi matematika, matematički logaritmi, veličina tankog i debelog creva, pa sve onda vi to da podelite, onda dobite neku cifru koja nije tačna. I onda je problem merenja stomačnog pritiska. Inače, da znate da je to vrlo ozbiljan problem bio u Evropi, zato što je Royal College of Surgeons of England imao svoj odsek koji se bavio stomačnim pritiskom, međutim, isto su pali na tom detalju merenja stomačnog pritiska. Jednostavno, do dan danas nije postojao način kako da se izmeri stomačni pritisak i to istraživanje je propalo. I otprilike, ako se u budućnosti bude našao neki od parametara kako to da se rešava, da će biti mnogo bolje bar za polovinu stanovništva. Jer siguran sam da preko polovina stanovništva
nepravilno uzima i piće i ishranu, unoseći znači, bespotrebno količine vazduha. Što više žvakanja, polako, manji otprilike. Zaloga i manji gutlja i kraći i tako ali da. To tako kad kažeš ti, Đole, nonšalantno. Niko na to ne obraća pažnju. Ovako kad kažeš stručno i naučno kao ja, onda se možda ljudi i zabrinu malo. I samo još, imam još jedno pitanje za vas. Vratit ću vas na početak. Kad se kaže da sve bolesti dolaze iz stomaka, ja sam to nekako razumeo da se naš imunitet pre svega stvara u stomaku, konkretno. U tankom crevu se smatra, ali ne misli se to na to. Ovdje se misli na to da mi uzimamo nezdravu hranu. To je na što se misli u ovom naslovu u vašoj emisiji i to je istina. Ali vi ako krenete sada u tu široku diskusiju, onda će svi objekti brze hrane morati da se zatvore. Nije popularno jednostavno, zato što je dokazano u više naučnih studija od kojih se neki kriju da je pijaca zakonski rečeno zakon. Znači to što može da se kupi na pijaci, to je ona hrana koju bi trebali da konzumiramo. Nažalost, nije takva situacija u praksi i plašim se da ako krenemo sa tim dalje u ovoj emisiji, doći ćemo pod udar raznoraznih lobija, između kojih je i taj lobi koji drži objekte brze hrane, a koja sigurno nisu objekti zdravlja. Vi ćete, a i ovi svi gosti, a i mi, držati te udare tih lobija. Pa dobro. Jer šta god mi pričali i davali savete, ljudi će vazda da jedu tu brzu hranu. Dobro, naše je da kažemo. Grickalice koje svi znamo da su nezdrave, a to su tone čipsa koje se dnevno pojedu pa, u Srbiji. Na to se mislilo... Znači, nemoj da se plašimo da, na to se mislilo prilikom stvaranja tog naslova da sve bolesti potiču od stomaka, u stvari od ishrane, pravilnije rečeno, sa čim se ja zaista slažem, nisu baš sve bolesti, ali većina u bolesti u današnjem svetu... U jest. Tankom crevu imunitet. Tako znači, to tanko crevo, uopće naš taj gastrointestinalni trakt, bi trebalo da hranimo pa, nečešće dobro, vas, bilo je, zdravo i korisno. Bilo je nekoliko studija u toku baš ove COVID pandemije, što je Valentina pomenula, gde su neki istraživači iz inostranstva dokazali da ga je pravljeno to biološko oružje SARS-CoV-2. Poseban uticaj je imalo na tanko crevo, gde se uništavao preko uticaja tog biološkog oružja na tanko crevo imuni sistem ljudi. I zbog toga je došlo do onakvih kliničkih manifestacija. E sad, konačno bi trebalo da se razazna šta je to korišćeno u tom eksperimentu. Nobelovac Rick Montagnier je rekao da je to poznati SARS-1 virus na koje su zakačene sekvence HIV-a. A HIV je u osnovi bolest koja je prvo napadala gospodine imunni Rakiću, sistem, tako da tu ima logika. Moram vas prekinem, pošto smo već promašili plašiš se kad pomenem COVID i to. Da, plašim se kad pomenem. Uhapsit će tebe, ti si mi nagovorio. Promašili smo termin za još dva priloga, sad ćemo da pogledamo priloge, a onda naravno da i prokomentarišemo. Gospođo Arsić, čuli smo i pogledali oba priloga. Šta bi vi rekli na ovo? Da bi nešto dodali, oduzeli? Pa dodala bi sljedeće, da se sada zna, u stvari naučno je dokazano, mada ste me zamolili da ne pričam suviše naučno, da postoji u stvari ta jedna ključna osovina koja se zove creva i mozak. I ta osovina je suštinski povezana sa našim takozvanim trećim nervnim sistemom, odnosno to je taj crevni pleksus, to su nervni završeci koji se nalaze negde u želucu, tankom crevu i debelom crevu i koji upravo igraju tu centralnu ulogu. I ako mi to znamo, odnosno ako vaši gledaoci to razumeju i shvate koliko je važna ishrana, koliko su važne fizičke aktivnosti, koliko je važno nesedenje previše, evo ovaj naš položaj, na primjer, jako ugrožava sve to o čemu pričamo, onda svako može da bude na neki način da poboljša svoje zdravstveno stanje. I konačno, mi ne možemo im davati univerzalne preporuke. Naravno, medicina mora biti personalizowana, znači prema svakom pacijentu pojedinačno, ali ono što se danas masovno koriste, ako mi dozvolite da kažem, a to su takozvani probiotici. Mislim da to kao mikrobiolog mogu da objasnim vama i vašim gledaocima. Naime, naš organizam, celokupni naš organizam koji je u kontaktu sa spoljašnjom sredinom, on je suštinski zaštićen nevidljivim mikroorganizmima koji čine našu mikrobiotu. Oni dakle štite i naša creva, i naš urogenitalni trakt, i našu kožu.
Mikrobiota creva je od izuzetnog značaja, upravo zato što je povezana sa tim trećim mozgom, a čiji je centar taj nervus vagus koji povezuje naš imunski sistem koji je generisan dominantno u tankom crevu, zatim pluća, srce i mozak. Dakle, vidite koliko je to priroda fenomenalno osmislila. I sada mnogi savjetuju uzimanje probiotika, a onda su se još dva termina, prebiotici i postbiotici. Evo, izvolite. Ti probiotici što mi možemo kupimo po apotekama i tako dalje, oni imaju neku minimalnu količinu tih korisnih bakterija. Koji je vaš savjet? Koliko probiotika uzimati toku dana? Opet neću davati konkretne savjete, samo hoću da objasnim šta su to. To su bakterije koje su korisne našem organizmu, ali vidite zbog čega je taj mikrobiom izuzetno važan. Svi mi, kao što imamo jedinstven otisak prsta, imamo i jedinstven sastav mikroorganizama. I to je ta rezidualna mikrobiota koja je nepromenljiva, a postoji ona tranzitorna koja se menja, a najčešće se menja pod uticajem antibakterijskih lekova koje, kao što i sami znate, uzimamo u ogromnim količinama. Postoji nešto bitnije od probiotika, to su prebiotici, to je u stvari hrana za naš mikrobiom i postbiotici. To su one korisne stvari koje naši mikroorganizmi oslobađaju, a koji predstavljaju hranu za naše ćelije, uključujući i naš mozak. Dakle, to je jedna vrlo zanimljiva kombinacija koju svako od vaših gledalca može prosto da izuči za sebe. Znači, vi nemate konkretan savjet koliko probiotika u toku dana ili ne znam prebiotika? Ne, moj savjet je ni jedan probiotik u toku dana, nego zdravom i ishranom, svežom ishranom, mi u stvari unosimo sve što treba našem organizmu, znači što manje veštački, ali ako neko ima problem, onda ići pre na te prebiotike. Ti prebiotici u stvari su komponente koje hrane naše mikroorganizme u crevima. Najbolje je dakle da organizam sam preuzme onu količinu onoga što mu je potrebno. To je dakle jedna stvar. Druga stvar koju ja praktikujem, to je da što više toga što je potrebno našem organizmu uzimamo preko kože. To je opet možda jedna posebna tema, da ne zadržavam sada emisiju. A mi ćemo sada pogledati prilog gladovanja. Evo, pogledali smo prilog o gladovanju. Profesore Matiću, da li je gladovanje zdravo i da li treba da ga uvrstimo u svakodnevno? Kažu Latinjani, cibi condimentum fames est. U prevodu znači glad je najbolji začin jeli. Tako kažu. Pa onda pauca sed bona. Dobro je malo. Malo jesti. Dakle, gladovanje ili odsustvo uzimanja hrane je izuzetna stvar. Zašto? Ali to neće uticati onda na našu krvnu sliku ako manje uzimamo. Pa, nećemo biti malo krvni. Ne može tako. Znači, sada kada govorimo o postu, mi moramo da možemo puno pričati o tome. Znači, ne možemo mi da uđemo u post, tačno se zna ko može, ko ne može. Ne mogu osobe koje imaju određene patološke oboljenja, teška patološka oboljenja, autoimune bolesti, kancer, dijabetes i tako dalje. Znači, moraju da vode računa šta će unositi. To je već dijeta. Ali kada je u pitanju post, zdrav čovjek, ne mogu trudnice, ne mogu mala deca. Znači, to se zna. Dakle, gladovanje je dobro za one ljude koji su potencijalno zdravi, koji se osjećaju zdravim. Ali isto tako moraju da ulaze u gladovanje postepeno. Ako smo mi danas pojeli pola kilograma nekog pečenja i svaki dan jedemo i sad kažemo sad ćemo da presečemo, to je loše. Zato što naš eliminacioni sistem, znači jetra, bubrezi, limfni sistem, treba da izbaci to postepeno, a ne odjednom. Jer može doći do obstrukcije, može doći do nekih staza u samim organima i da izazovemo određene zdravstvene poremećaje. Znači, u gladovanje se ulazi postepeno i izlazi se iz gladovanja postepeno. To je pravilo koje važi. Znači, odlično je. Zašto? Zato što pomaže ljudima da se nekako organizam oslobodi onih toksičnih materijala kojih sada u ovo vreme imamo puno, znamo, i u vazduhu, i u vodi, i u zemljištu, gde god.
imamo to, sad je posebno u zadnje vreme to prisutno i tu nema, to je istina prava. Znači, moramo stvarno da povedemo računa kako ćemo naš organizam očuvati u što boljem stanju, jer ga mnogo šta napada. Sve više bolesnih ljudi. Nije problem manjka lekara, nego problem je zato što ima puno bolesnih ljudi i traže pomoć. I tu je taj problem. Znači, ali gladovanje može da pomogne, znači, kod raznih bolesti. Kada izbacimo otrove iz tela, onda ćemo... Profesore Matiću, nastavit ćemo razgovor. Evo, pogledali smo primjere kako može da se namesti želudac. Gospodine Lakiću, da li to možda funkcioniše ova dva načina i kako vi nameštate želudac? Pa gledajte ovako, kod mene poenta je prvo čovjek mora da legne, znači na krevet. Znači ja prvo na leđa ili stomak? Na leđa. Znači ja fino opiram znači, cijele organe, znači kompletno sve, mahom se on podiže gore. Znači prvo se uradi jedna masaža. Znači, opuštenje dijafragme, znači da opustimo znači, prvo dijafragmu, dijafragmu, onda čovjek ustane i onda ga tražimo od kičme. Znači, ako je otišao gore, tražimo taj gore pršljan, stisnemo kičmu, želudac znači, gore vi visi. Znači, kičme tražite. Tako je. Znači, on se stisne, on visi i vi ga samo lagano spustite dole i to je to. A šta kažete za ovu manifestaciju masaže ruke da bi podigli želudac. Ne mogu nešto da pričam ono što ne znam. Možda postoji taka tehnika koju ja ne znam. Ovo što ja radim, to je moja tehnika, razumete? Ne kažem ja da ne postoji ovdje neko gore masiranje, da nekom prija i to. Meni to čudno zvuči. A gde ste naučili vi to da radite? Ja, pa gledajte ovako. Kako mi je rekao, to je Boži dar. Znači, moj posao, ja, čim se bavio, bivši pripadnik policije, jednostavno je puklo nešto u glavi i da se bavim time, eto, desilo se nešto, ne možemo da kažemo da nešto ne postoji gore, a postoji normalno. A nekom ste na posao, verovatno, prvo nameštali ili kao? Pa jesam. Ja sam bežao od moje, da kažem, stvarnosti. Struke. I na kraju, pre 10 godina sam napustio Ministarstvo unutrašnjih poslova. Vi ste samouki. Niste imali neko da vam daje neke savjete? Ne, gledajte ovako. Jer znam da po selima i po Srbiji postoje ljudi koji nameštaju ovo i ono. Znači, ja imam i diplomu. Znači, ja sam manuelni terapeut maser, znači zvanično. Imam svoju ordinaciju. Ja sam predsjednik udruženja Laki zdravljak. Znači, sve je to legitimno. Tako da, jednostavno, eto, želim ljudima da pomažem. I ja se mnogo bolje osjećam kad nekom pomognem. Znači, nije sve u novcu. Nemate ništa lepše kad čovjek dođe sa problemom, a izaće zdrav. Znači, ne postoji novac. Da ga ništa ne mučiš. Znači, samo sam rekao još jednu stvar, da kažem gledalcima. Ljudi koji se bave time, znači, samo vam kažem ovako, nemojte ljude lagati. Kad ne, recimo, dođe čovjek, ima ugrađena, recimo, tri bajpasa i, ajme kaže, vidi želudac. Ja to ne smijem da taknem. Razumete? Kaže, probajte. Pa reko, niste vi laboratorijski pacu. Razumete? Znači, kod mene se dolazi samo jedan put. Ništa više. Baš sam to htjela da vas pitam. Kada vi namestite želudac, znači kada pritisnete tu tačku na leđima i kad se spusti želudac, koliko sekundi treba da se spusti kada vi to pritisnete? Odmah se on spušta. On se spusti za... Evo, prosim, Alek. Pa profesor hoće da ti kaže da nisi bio iskren do kraja. Treba da kažeš da si ranjen u vreme ratnih dejstava i da je posle tog ranjavanja došlo do priče da se baviš time, ali... Ako si već na kraju iskreno, to je za pohvalu, nije za osobu. Ništa, to je što je... Dakle, posle teškog ranjavanja on je počeo da se bavi time, otvorili su mu se neki novi vidici, pošto sam ja upućen u detalje, ovako verujem u te tehnike, verovatno da ima nekog otpora prema tome što on radi, međutim, ja ovako, koliko sam se uverio, to je vraćanje u korektne anatomske položaje. Nema tu nikakve velike filozofije. To je samo vraćanje u korektan anatomski položaj. I kada vi to vratite, koliko to traje? I da li mi možemo posle to da legnemo, da jedemo, ili to mora da prođe određeni vremenski period? Ne, gledajte ovako. Vi, naravno, možete, to sam rekao i malo pre, znači, hranu, tri dana, više puta po manje. Znači, nema režim ishrane. Znači, možete jesti sve. Više puta po manje, jedno 10 dana, neki teret, ne bi bilo poželjno nešto da cimate, da dižete. I normalno, znači, normalno ćete da funkcionišete normalno. Za uvek? Ili mora... Pa gledajte ovako sad, nije to sad, nemajte sad me pogrešno razumete. Ja ljudima, nije da ja namećujem,
da ljudi dolaze kod mene, ali bilo je poželjno jedan puta godišnji čovjek da dođe. Znači, nije samo da ja namještam želost, znači ja uradim kompletno sve. Znači, i ruke i noge i to. Svaka je bolest, znači, gdje ne ide cirkulacija. Razumete? Kao što recimo karlični deo. Kažem, boli me, kaže, kičma. Uradi magnetnu rezonancu, nema ništa. I odmah kažu, to ti je, kaže, to ti je diskus hernije, ono. Čak taj karlični deo zna da manifestuje bol ovdje u lumbalnom delu. Vi samo taj karlični deo vratite i... A kažite mi, taj želuda se spušta iz kojeg razloga? Previše hrane kad tovorimo sebe i priča? Ne. Diže se, žele. On se podiže. Ja za svoju praksu imao sam samo jednog klijenta gdje mu je bio spao želuc. 99% ljudima je želuc podignut. Najmlađi pacijent mi je bilo beba od 3 mjeseca koja nije magla, mislim, dete nije moglo da jede, mislim, majka da je podoji. Mi smo bebicu, mislim, to je moj jedan uspjeh i ja ujedno pozdravljam tu majku. Mi smo onako bebicu gore podigli i ja je spustio želuc i ona je samo onako... I majka je bila podojila i dete je gutalo normalno. Eto, je pozdravljam tu majku, eto, usvojim. Baš lepo. Toliko tome. Profesore Matiću, pomenuli smo tu ishranu. Rekli ste da ne bi trebalo kiselu hranu da jedemo. Ste tako pomenuli kad smo bili na reklamama i zato, ako je već, rekli ste, kiselo stanje u organizmu, u želucu, onda ne bi trebalo da i previše unosimo citruse i kafa stvara još i veću kiselinu. Šta bi onda trebalo da unosimo? Pa evo, ako postoji pravilo u ishrani, znači, u želucu se nalazi kisela sredina. Zašto? Zato što se luči hlorovodonična kiselina, pepsin koji razlaže proteine. Praktično da nemamo nečega još pod uticajem pepsinogena, to se stvara i to je to. Znači, jaka kiselina je potrebna da razloži proteine. U želucu nema šta da traže ugljenih hidrati u nekom dugom zadržavanju. Zato se oni malo i zadržavaju u želucu. Jer nema tu nekih posebnih enzima koji će da deluju na razlaganje ugljenih hidrata. Ugljenih hidrati počinju da se razlažu već u ustima, pod uticajem alfa-amilaze, iz pljuvačke, podrečnih žlezda i tako dalje. Tako da to ide, siđe u želudac, uzmemo recimo bananu kao polisaharid, ona siđe u želudac i nema tu nekog varenja. Samo ima seckanja od strane želuca, da se to prevrće i tako dalje. Znači, tu imamo, ona ide dalje u 12-palačno crevo, tu se odvijaju određeni procesi pod uticajem nekih enzima koji dolaze. A šta se desi ukoliko se, profesore, mi, ono što ste vi rekli, smo nervozni, anksiozni, ukoliko smo pod stresom. Šta se onda dešava u našem želucu? Pa dolazi do grča, dolazi do spazma, dolazi do onih krvnih sudova koji dovode kiseonik i hranjive sastojke. A što onda imamo veću kiselinu tad onda? Pa imamo zato što se kiselina može izlučiti, ali nije to jedini razlog stresa da se luči kiselina. Jedan od najvećih problema koja je zabluda, možda malo i u gastroenterologiji, ako mi uzmemo, recimo sada pojedemo protein, a poslije toga uzmemo šećere, kao što se obično dešava, skorpu ili voće. Voće se nikad ne jede na pun želudac ili posle obroka, nego se jede pre obroka na prazno želudac. Zato što voće se ne vari puno. Profesore, nastavit ćemo razgovor, a na vezi imamo Snežanu Anđelić, psihoterapeut. Dobar dan, Snežana, da li se dobro čujemo sada? Da, čujemo se, Milena. Verovatno ste gledali našu emisiju, govorimo da li sve bolesti kreću iz stomaka. Snežana, da li sve bolesti kreću iz stomaka ili možda nešto iz naše psihi? Da li psiha možda vlada našim stomakom? Pa znate šta, jako je bitno da uvažimo činjenicu da mi reagujemo telom. I na stres i na bilo koje dešavanje spoljno, mi smo duh, duša i telo, što bi se reklo. Što znači da kad smo pod velikim stresom, kad se dešavaju neka teška traumatska iskustva, naše telo na to reaguje. Naravno, neka prirodna sklonost da li ćemo više reagovati kičmom, stomakom i ostalo zavisi od neke predispozicije, ali većina ljudi reaguje stomakom
I zato imate ono prejedanje ili kada smo usamljeni ili kad nam je teško da hranom kompenzujemo nešto što bi trebalo da dođe emotivnim putem. Zato imate ljude koji su usamljeni da, na primjer, previše jedu ili uopšte ne jedu. To jeste neka naš način da se nosimo sa stresom. Naravno, to nije dobar način i jako je bitno da to na vreme prepoznamo, jako je bitno da na to odreagujemo i da u stvari prepoznamo šta je to što nam nedostaje. Često ljudi ne znaju zašto toliko jedem ili zašto ne mogu da kontrolišem šta ću da jedem, kad ću da jedem, zašto ponekad imam užasno intenzivan poriv da moram nešto da stavim u usta, moram nešto da pojedem, po mogućnosti nešto slatko, nešto što će mi dati neke osjećaje i ono, topline kako u stomaku, tako i u duši. To jeste jedan prirodan nagon i mi jesmo, kako smo imamo psihu, imamo i telo i to je vrlo, vrlo usko povezano i zato često imamo i te takozvane psihosomatske bolesti, jer naša psiha određuje i šta će se dešavati u našem telu, kao što i neka dešavanja u našem telu određuju šta će se, kako ćemo se osjećati i kako će biti naše emotivno stanje. Evo, drugo pitanje i za kraj. Šta bi trebalo da uradimo u tim, ne znam, stresnim situacijama? Kako sebe da smirimo da ne bi možda imali kasnije ili problema sa stomakom, ali često se to dešava, nastaje čir na želucu zbog stresa? Kako da se smirimo u tim nekim stresnim situacijama? Najvažnija ta svesnost. Znate, naš stomak reaguje. Kad ste vi u grču, kad ste vi u stresu, onda je prirodno da se vaše telo grči. Samim tim se, kao što je profesor i rekao, stvara napetost u stomaku. Kad je stomak napet, onda je sasvim normalno da on otežano vari, da se tu svašta nešto u njemu dešava što može da ostavi probleme. Bitno je da na vreme to prepoznamo. Ono što možemo da uradimo, to jesu i vežbe disanja, vežbe opuštanja. Da naučimo da se zaustavimo u takvim trenucima, duboko udahnemo i pokušamo da opustimo mišiće svog tela, a time opuštamo i svoj stomak i onda je varenje mnogo lakše. Ta napetost jeste ono što nas u stvari remeti i što može da nam napravi ozbiljno probleme sa stomakom. Tako da svesnost onoga šta osjećam, kako se osjećam, šta se dešava u mom telu jeste osnova svega, jer kad smo svesni onda ćemo znati i kako da odreagujemo. Kad vi ni ne znate šta se dešava, zašto nešto radite i kako, šta se u vašem stomaku i želucu dešava, nego samo osjetite ono, nešto mi ne prija, nešto nije u redu, onda jako teško možete i da utičete na to. Tako da osvestimo sebe, osvestimo šta osjećamo u telu, a kad osjetimo napetost, naučimo da svesno uložimo napor kako bismo telo opustili, kako bismo mišiće opustili i kako bismo se na neki adekvatniji način suočili sa onim što nam se dešava. Hvala Snežana na ovom uključenju. Ovo je bila Snežana Anđelić, psihoterapeut. Doktore Račiću, ja sam htela da vas pitam, pomenuli smo čir na želucu. E sad, simptomi čira na želucu i raka su slični. Kako da ih razlikuje? Dobro, nisu baš slični. Pazite, imate... Za nas laike nekad jesu. Da, za laike jesu. Pa to su vam te redovne kontrole koje moraju da se obavljaju i vanredne kontrole koje se obavljaju na i najmanju naznaku neke kliničke situacije. A koje su simptomi čira na želucu? Kao što je krv u stolici i gorušica, recimo, ili neke druge pojave koje mogu da se dese kod građana. U principu, etiopatogeneza vodi u smislu nepravilne ishrane i stresa. Dakle, to su dva ključna razloga. Postoji taj genetski moment koji se ne osporava. Dakle, zaista analizom pacijenata ustanovljava se da je neko imao neku malignu bolest u porodici, pa čak i gotovo istovetnu. I zato mi kada uzimamo kliničku anamnezu i ispunjavamo istoriju bolesti u bolnicama, uvek pitamo i porodičnu anamnezu upravo iz tih razloga. Eto, to su vam ta tri faktora koje mogu dovesti do, koje su ključna u nastanku takvih bolesti kao što je rak želuca. E sad, u samoj terapiji ona je različita.
dakle, različita od tipa, od predela anatomskog koji je zahvaćen, od patohistološke analize toga što se dobije, tako da ide od najobičnijih intervencija endoskopskih pa do specifičnog onkološkog lečenja sa vađenjem čitavih organa ili delova tih organa. To je sada različito za svakog pacijenta, ali što je najvažnije za pacijente, različito u kojoj se fazi jave. Ovo na kraju što sam vam rekao, uklanjanje određenih organa sa specifičnim onkološkom lečenjem koje prati je za one pacijente koji su se javili u kasnoj fazi. Dakle, za njih je to najgore. Da i za pacijente koji imaju težu patohistološku sliku sa jako složenim tumorima koji se sada uvećavaju, umnožavaju. Doktore, da li se rak debelog creva brzo razvija? Razvija se brzo, apsolutno. To je poznata činjenica, pogotovo adenokarcinom. Tako da, reč je o tome kada se pacijent javi. Mi nemamo dovoljno odgovora na pacijente koji se jave u kasnoj fazi. Dakle, nikako bolest ne treba kriti. Na najmanji simptom treba se javiti lekaru i dalje doći do odgovarajućeg lekara, specijaliste, ukoliko vaš izabrani lekar posumnja na nešto. A na ove simptome što sam ja naveo, sigurno da svaki lekar opšte prakse posumnja i dalje šalje pacijenta kod odgovarajućeg lekara, specijaliste. Inače, što se tiče ovoga što je profesor Matić rekao, ne mogu da se složim s njim da nema dovoljno lekara. Naš zdravstveni sistem, ja sam to objašnjavao ovde zadnjih 10 godina, je zasnovan na tome da se po broju stanovnika određuje broj specijalizacije. Ne može to tako se radi. To ko mali period se posvatno. Da rekao da nema određuje se lekara, prema broju obolelih. Ali mi ovde nikako ne možemo da dođemo od tog nivoa da se prema broju obolelih određuje broj specijalista. Ako vi imate najveći porast kardiovaskularnih oboljenja i malignih oboljenja, vi morate da imate najviše tih lekara specijalista. Molim vas, to je sasvim prosto i jednostavno. Ali nekako ti su okoštali ti sistemi dodeljivanja specijalizacija, da jednostavno ne prati se stanje zdravlja populacije. Nastavit ćemo razgovor u studiju, sada ćemo pogledati prilog Voda sa limunom. Profesore Matiću, vidjeli smo ovaj prilog, odnosno dva priloga, voda s limunom. Šta vi kažete na to? Da li, pre svega, da li bi tu limunsku koru trebalo dobro oprati, oguliti, pošto tu ima svega i svačega pesticida, ovog onog, ili samo sečemo limun i stavimo u vodu i šta nam Bog da? Pa u kafićima ne znam kako se to radi, ali uglavnom pustite treba oprati. Pustite kafiće, nego kao mi radimo kući. Treba oprati vodu, treba oprati limun. Znači, treba ga dobro oprati. Tako je, dobro oprati, najbolje sa sodom bikarbonom i toplom vodom. Nema potrebe da se to stavlja i da se čeka 10-15. To smo završili. I sad šta vi kažete na vodu s limunom? Znači, koliko je to korisno? Voda, ipak najbolje popiti vodu bez bilo čega. U limun može, ali kasnije. Čaša vode bez, kažem, bilo koje supstance koja se dodaje, najbolji, odmah počinje varenje. Čim ubacimo nešto, počinje varenje. Mlaka voda. Mlaka voda, zato što želudac ima temperaturu oko 36-37 stepeni. Ako je hladna voda, mora da je zagreja. Kad smo već kod želuca, profesore Matiću, kad smo kod želuca, pošto čuli smo našu dragu psihoterapeutkinju koja odlično je rekla, odlično je rekla, ali ima tu jedna stvar što mene nije jasna. Nekad su bili razlozi čira na želucu da se oslobodite vojske. Umeđu vremenu su otkrili vaši kolege lekari da čir na želucu proističe iz neke prekomerne količine helikobaktera. Pa su onda krenuli da leče helikobakter pomoću antibiotika i koliko ja znam, više nema čira na želucu. Ili ja ne znam dobro. Pa dobro, okej. Leči se sa probioticima. To je jedina bakterija koja može da opstane u toj kiselini želučne. Ima tu opet dva tipa, koji jedan je CA, drugi je i tako dalje. Tako da oni se najviše tako i leče. Međutim, ima i drugih. Znači, idu dva antibiotika, idu dva... Drugim rečima, čina želuca više nije psihosomatska bolest, nego je infekcija. Je tako? Ili ja nisam dobro razumeo? On se zarazimo s helikobakter pilori. Najčešća zaraza je sledeća. Znači, prljavim posuđem, zatim prljavim rukama, ali posuđe i hrana. Znači, to su dve ključne stvari kako se zarazimo. 50%, čak i 70% sam našao u studijama da se helikobakter prenosi prljavim posuđem. Znači, to je nešto što je zaista validno. Dakle, moramo voditi računa o tome, a poznata je činjenica da 50% svetske populacije ima helikobakter pilori, čak on može da pomogne i kod nekih oboljenja kao astme, recimo, jer
luči određene substance ili metabolite. Znači, stres uopšte ne utiče na nastanak čira na želucu? Utiče, kako ne. Pa, sve, a to je Đorđe pitao, znači, utiče stres. Ili helikobakter ili, ili zajednički helikobakter. Pa ne može da sad helikobakter napadne zbog stresa. On je uđe i onda se on može razviti pod uticajem stresnog stanja. Znači, njegova aktivnost se povećava. I mi sad možemo da ga eliminišemo, možemo ga utvrditi putem stolice, možemo putem krvi, možemo preko antitela i tako dalje. Znači, to je nešto što je evo, prisutno u zadnje vreme, to nije nikakva novost, ali možemo pomoći na drugi način. Možemo, recimo, da uzimamo sok od brokolija. Brokoli ubija praktično helikobakter pylori, pošto ima u sebi određene substance, kao što su sulforafani i tako dalje, može. Pa onda šargarepa, sokovi neki i tako dalje. Profesore, kažu da sok od svekle je vrlo zdrav. Ali onima koji imaju tu želudačnu kiselinu smeta. Šta bi onda možda trebali dodaju u tu cveklu da možda smanju tu gorčinu? Pa smeta on kad se uzme nepravilno. Malo pre sam počeo da pričam o tome. Mm-hmm. Znači, ako mi uzmemo povrće i posebno voće, ako u cvekli ima betain, jedno jedinjenje koje je izvanredno. I ona je zaista dobra namenica. Ima gvožđa, ima magnezijuma, ima kalcijuma, ima i drugih tih jedinjenja koja su jako dobra. Dakle, i vlakana koji su potrebni za mikrobiom, znači prebiotici i tako dalje. Ali u svakom slučaju neće ona da smeta ako se pravilno uzme. Znači, kada mi uzmemo protein sa voćem, recimo, kao što sam spomenuo, onda voće ostaje zarobljeno u želucu. I šta se dešava? Voće počinje da vri, eto, da se izražavam narodni, kako kaže Đorđe, znači počinje ta fermentacija ili vrenje i pretvara se u sirčetnu kiselinu i alkohol. Kad dođe do toga, onda evo gorušice. A to nije zbog viška kiseline, nego je zbog gorušice koja je nastala kao proizvod vrenja, voća, jer njemu nije mesto u želucu. Mm-hmm. On se malo zadržava i ide dalje. Mesto u želucu je za one namirnice koje se razlažu putem kiseline, a to su proteini životinjskog porekla u najvećoj meri i u manjoj meri proteini biljnog porekla. Znači, a voće se vari, zato se ono brzo vari, odlazi i ide u 12-palačnu cevu i tamo nastavlja svoje varenje, gde mu jeste mesto, jer to je bazna sredina. Pod uticajem bikarbonatni soli iz pankreasa i žučni soli, ako imamo neku masnoću koja dolazi iz jetre, onda počinje tu praktično pravo varenje. U želucu nije neko veliko varenje. Tu se postepeno izbacuje, ali tu je znači, varenje koje je vezano sa proteinima životinskog porekla. U prvom meri meso i to i tačno se zna koje meso se vari kada. Recimo, svinjsko meso se vari najduže u želucu, negde oko 3,5 do 4 sata. Najlakše i najmanje se vari piletina i čuretina, oko sat i po. Pa onda junetina, jagnjetina i tako dalje. Znači, sve to nauka utvrdila šta, koliko i gde. I ako mi poštujemo ta pravila, kombinujemo hranu, ovo ne sme sa ovim nikako. Ne možemo mi da jedemo krompir i meso, što se to je uobičajeno. Možemo i mi to radimo, ali ćemo imati posljedice. Nećemo imati dobro varenje. Kad nema dobrog varenja, nema izdvajanja onoga što je potrebno našim ćelijama. A uz to se oštećuju enterociti, nadjedujemo tankog ćeo i tako dalje. Profesor, ja sam sad shvatila kako ste vi nama sada sve to ispričali, da ja sve sam pogrešila. Sve sam grešila, do sada ću izmeriti. Pogrešila kad nećeš da me stvarno... Pa ništa ne vidi ti sad da si grešila, šta ti fali? Pa ne znam, onda će kasnije. Pa ne, ja bih htio da pita profesora Matića. Rekli ste, profesore, da helikobakter je rezultat prljavštine na sudovima i prljavih ruku. Nekad kad sam ja bio mali, to je što doduše bilo dosta davno, mi smo jeli sa zemlje, jedan drugom, griz, daj ne, daj ovo, daj ono. I prošle su godine i ja sad, kako pratim to malo što se dešava u zdravlju ljudi, negdje sam pročitao da je to dobar način te prljave ruke kod dece da se razvije imunitet, da se probudi imunitet organizma. Sada ne. Sada ne. U ovo vreme kada je sve zatrovano praktično, kada imamo toliko napada na naš imunni sistem, to pravilo više ne važi. Tačno, ja kad sam bio dete, mogo sam da jedem i paradajz tamo direktno iz bašte, ali sada je sve je drugačije. Drugim rečima, kako ćemo mi da razvijemo imunitet kod deteta ako ne može da jede nešto što je malo proprljavo, nešto sa zemlje, nešto istog trenutka ubrano i tako neoprano? Majčino mleko, broj 1, a onda prirodna hrana. To je pravilo koje će da ojača naš imunni sistem i naravno da roditelji vode računa o ponašanju prema svoje deci, da im ne obaraju, kao što je rekla Snežana Anđelić, da znači vodimo računa da ne izazivamo decu u smislu
njihovog nekog zlostavljanja, verbalnog, fizičkog i lošeg odnosa prema deci. Jer onda deca emocionalno jedu i povlače se i potiskuju emocije i mnogo što se dešava tu. Dakle, tako se ojačava imunni sistem, a mikrobiom je ključ za optimalni, da se naš imunni sistem da bude optimalan, a tu je mikrobiom ključan da ga snabdeva prosto svim tim metabolitima. Pa da, ako mi svaki 5 minuta peremo ruke, prokuvavamo ovo i ono, kako ćemo razviti taj mikrobiom? Pa sada to moramo, jer ćemo onda razviti mikrobiom u dobroj meri sa prebioticima, znači sa vlaknastom hranom, koja i rastvorljiva vlakna i nerastvorljiva vlakna, jer to su prava hrana za naš mikrobiom i onda ćemo, taj mikrobiom će biti u dobrom odnosu prema onim... Pa neće biti alergija, autoimuni bolesti, tako da. I to sve. To je opet drugi problem. Znači, kada propadnu nam enterociti na zidovima tankog creva, prolazi sve u naše, onda imunni sistem reaguje i dolazi do autoimunizacije. Profesore Matiću, hvala. Sad nam je vreme da pogledamo još neki prilog, jedan ili dva. Dva priloga, prvo jedan pa drugi. I nastavit ćemo posle u istom tempu i ritmu. Videli smo jedan prilog, sada mi je vreme, pogledamo i drugi, pa ćemo nastaviti priču na temu ovih priloga, a i opšte zdravlja i ishrane. Profesore Matiću, videli smo ovaj prilog, ovo je sve vrlo zanimljivo, pretpostavljate to tačno i sa medicinske tačke gledišta, ono sigurno je tačno, nego ja vas hoću nešto da pitam, što mene lično interesuje. Jel postoji hrana koju preporučujemo više muškoj populaciji ili obrnuto više ženskoj populaciji? Da li se ta naša dobra ishrana razlikuje kad je pol u pitanju, a i godine? Tome seniori, juniori i tako dalje. Muškarci brže vare hranu. Negde oko 30%, a žene negde oko 47%. Znači, velika je razlika. Znači, sporije žene vare hranu. To je tačno. Pored toga, ako žena uzima, recimo, poznata je činjenica, alkohola malo više, onda nema alkoholnu dehidrogenazu, enzim, koji će da razloži alkohol i ona brže upada u situaciju da malo obuzme. Hoćete kaži se, žene lakše napiju? Lakše se napiju, to je tačno. E, to je zbog toga, zato što nema i tu alkoholnu dehidrogenazu u punoj meri. A mi muškarci imamo i mi možemo popiti malo više, a da nam ne fali ništa, tako da treba žene da budu oprezne u takvom situaciju. Šta vi preporučujete kao konkretno hranu za muškarce, hranu za žene, preporučujemo to i to? Pa ista hrana. Ista hrana. Nema tu. Samo raznolika. Namirnice, vrlo je važno da uzimamo namirnice koje su raznovrsne. Mi, recimo, evo, pročito sam jednu studiju. Čips, moki. U jednoj afričkoj zemlji ima nekde oko 600 supstanci koje uzimaju njihov narod. A mi uzmamo 60 supstanci, stalno se vrte iste supstanci. A po godinama, da li ima razlike? Pa ima razlike. Ljudi koji ulaze u godine, onda imaju više upalnih procesa, imaju više slabije rade enzimi, slabije hormoni, sve popušta na neki način i to je normalno, jedan prirodni biološki proces i mi treba da uzmemo onu hranu koja će opet lakše da se svari. A to je znači više hrana koja je kuvana, obarena, pa onda sveže salate, jako se brzo vare, pa onda treba da uzmemo dovoljno tečnosti, jer zaboravimo da uzmemo tečnosti, zato što centar u hipotalamusu za žeđ kaže... To ćemo sve kad budemo počeli, vi i ja, da ulazimo u godine. Za sad nam je još rano. E, to si upravo potpuno. Kad budemo ušli u godine, onda ćemo da se ponašamo tako. Gospođo Valentine, ja sam vas htjela da pitam. Pomenuli smo čir na želucu. Šta bi trebalo da izbjegavaju ljudi koji imaju problema i imaju čir na želucu? Ako mogu samo da dopunim, kada je u pitanju Helicobacter pylori, pošto je to ipak moja oblast, kada su naučnici povezali čir na želucu sa ovom bakterijom, oni su ismejani na tom kongresu i naravno nekoliko decenija kasnije se njihova hipoteza potvrdila. Naime, ovde nije u pitanju samo infekcija, ovde je u pitanju suštinski genetski predisponirana reakcija pojedinaca na prisustvo te bakterije. Dakle, to je jedna autodestruktivna ili faktički autoimuna bolest. Dakle, vrlo je važno da to znamo, jer je tačno da mnogi od nas imaju helikobakter, a nemaju ovaj taj čir. Prema tome, to je jedna stvar. Druga stvar koju sam htjela da dodam, pitanje sticanja mikrobioma.
Novorođenče kada prolazi kroz porođajni kanal majke, ono se kolonizuje bakterijama i mikroorganizmima koje ima majka i naravno kasnije preko vode, hrane, vazduha. Dakle, mi smo izloženi tome i to je ono što nas štiti i to je ono što je dobro. Dakle, mikroorganizmi su generalno prijatelji našem organizmu, naravno izuzimajući one patogene, veštački unete ili prirodno. E sada da odgovorim na vaše pitanje. Naravno, čir na želucu ne podnosi ništa začinjeno, ništa ljuto, ništa tešku hranu, dakle teške proteine koji zahtevaju dugo varenje. Dakle, to je jedna u stvari edukacija koju more svi vaši uvaženi gledaoci da prođu u zavisnosti od toga kakav problem imaju. Znači, onda to treba da bude lako svarljiva hrana koja je kratko, evo kako je profesor to vrlo stručno objasnio. I konačno mislim da je jedna važna stvar koja praktično može imati značaja, a to je prisustvo krvi u stolici i prisustvo crne stolice. Dakle, to je ono što svako od vaših gledaoca može da primeti i obe te pojave mogu biti po život opasne. Dakle, svako ko primeti krv u stolici mora odmah da kontaktira svog lekara opšte prakse, a zatim hirurga. A crna stolica u principu predstavlja upravo to krvarenje iz želuca, gde se krv pod uticajem hlorovodonične kiseline u stvari potamni i dolaskom do izbacivanjem. Znači, po tome kliničar zna ako je sveža krv potiče iz donjih partija digestivnog trakta, ako je crna stolica, to znači da je krv potekla iz želuca. Ali generalno to je već dosta kasno. Pa to su stanja koje uvek mogu da se dese. Mi lekari preporučujemo neke preventivne preglede svakih nekoliko godina, kolonoskopija, gastroskopija. Gospodine Dačiću, koliko bi trebalo ti preventivni pregled? 6 mjeseci, godinu dana? Pa to zavisi od pacijenta. To sam vam već i objasnio u prethodnom govoru. Dakle, ovo kada je crna stolica, to su ili duodenom ili želudaca. Kada je krv u stolici, to su niže partije digestivnog trakta. A da ne bi došlo na to? To vam zavisi od porodične anamneze. Znači, pacijenti koji u porodičnoj anamnezi imaju da su njihovi roditelji, brat, sestra, bolovali od te boliste, onda oni idu na 6 mjeseci, a ostali na godinu dana. Jer mi znate da smo imali nekad sistematski pregled. I to sam pričao ovdje. To vam je pregled na godinu dana opšti koji je bio po svim firmama obavezan. Sad to više nema. Sad vam je to samo ispuniš papire i ko ti gleda želudac. Dakle, problem je ovdje organizacija u zdravstvu. Pa onome ko se ustanovi da ima predisponirajući faktor, njemu se pojača na pola godine pregled. Sve je to nekada bilo dok je zemlja bila i uređena. Neki preventivni pregled, recimo kolonoskopija na 3 godine, na 5 godina i tako dalje? Ne, po meni na godinu dana za sve građane koji su radno aktivni, za penzionere je bilo u okviru njihovih saveza penzionerskih na godinu dana. Nakon 50. godine. Ne, i mlađi jer radno aktivni mogu zbog profesionalnih razloga da dobiju neka oboljenja. Dakle, sistematski pregledi su obavezni za radno aktivne ljude. Mislila sam na kolonoskopiju. Da li se mi razumemo dobro, sistematski pregled, da li on podrazumeva i kolonoskopiju? Ne podrazumeva kolonoskopiju, nego u okviru sistematskog pregleda. Vi ste izloženi pregledu lekara koji može da posumnja na nešto. Pa vas pošalje na kolonoskopiju. Na osnovu porodične anamneze, to je važno. Ali sistematski pregled je obavezan na godinu dana. Molim vas, to se ne dešava uopšte u našem zdravstvenom sistemu. Problem tog raka debelog creva je pre svega o tome što se ljudi stide, plaše tog pregleda i onda kad dođu do lekara, u 80% slučaja to bude kasno. Ali postoji, ako mogu da dodam, postoje analize iz stolice, to je takozvano okultno krvarenje, gde može bez tog invazivnog pregleda, to jeste vrlo neprijatna intervencija, slažem se, ali imamo i manje problematične metode, a da može da se posumnja, znači kao screening metode. Ja bih rekao da je ovo ipak najefikasnija metoda, kolonoskopija za rano otkrivanje karcinoma debelog creva. I naravno, koliko ja znam, prilikom te intervencije mogu se spaliti polipi koji kažu da izazivaju taj rak debelog creva. Predstavljaju stanje pre raka debelog creva, sasvim se slažem, ali zaista
vrlo se teško pacijenti odlučuju za to ako su zdravi. Ako su bolesni, naravno, prihvatit će sve što im lekar kaže. Dakle, u okviru sistematskog pregleda, šta ste vi davali? Krv, mokraću i stolicu, je li tako? Pa je vam rekla sa žena da na stolici možete da vidite predisponirajući faktor za, recimo, rak debelog creva ili čirno želudac. Dakle, to su neke osnovne analize koje u našem zdravstvenom sistemu se više ne rade. Nekada je to bilo ispoštovano i narod se ranije javljao za pravilnu terapiju i dijagnostiku. To je jedan ozbiljan problem koji sam ja načeo u emisijama pre, ali nije došlo do odgovora državnih organa. A mi ćemo sada pogledati prilog Paraziti u telu. Profesore Matiću, evo, pogledali smo prilog kako paraziti dospevaju u telu. Pa evo, kao što je rekla Bojana Mandić, tako mislim da je ona, tačno je, najčešće preko životinja, ali mogu dospeti opet i lošom higijenom. Znači, mogu da se unesu i preko fekalija, mogu da se unesu i hranom, mogu da se unesu i neopranim salatama, recimo da imamo one sitne one spolice od raznih parazita. I evo sad u zadnje vreme... Po tome je zelena salata najčuvenija, najlakše prenosi parazite. Je tako? Zelena salata najlakše prenosi parazite, ako nije dobro oprana. Tako je. Znači, zelena salata i sve vrste salata treba se peru jedna po jedna i da se zaista to... Jer mi ih ne vidimo. Oni mogu biti u mikroobliku da ih ne vidimo. Ali paraziti, znači, ako se prenosu... Prenesu se i lako, prosto rečeno, ali u svakom slučaju prave veliku štetu našem organizmu i meni je poznat jedan parazit koji je veoma agresivan, kao što je Fasciolopsis buski, recimo. On potencijalno u 80% slučaja izaziva kancer. Može da pospeši već neke promenjene ćelije da pređu u kancerogeni oblik i da se razvije kancer na nekom delu tela. Paraziti mogu da uđu u sve delove našeg tela i zaista su u simbiozi sa bakterijama, sa virusima čak, u dobroj simbiozi su sa kandidom recimo i onda se oni razvijaju, dobro se čuvaju, kao što reče Bojana, ne napadaju odmah jer čuvaju organizam da bi uzimali od njega sve što mu treba. Čak se i u mozgu mogu paraziti ubaciti i da izazivaju određene promjene. U srcu sam gledao jedan snimak gde je zaista ogroman parazit bio tamo i mogu ih preneti i deca i odrasli i svi kod deca poznate su. Kako su izvadili tog parazita iz srca, to me interesuje? Kako izgledaju? Kako su ga izvadili iz srca, tog parazita u srcu? Pa o hiruškim putima. Tako da, to je isto jedan veliki problem, ali postoje sada neka sredstva za čišćenje tog parazita u telu, koje rade određeni stručnjaci koji imaju i ovlašćenja od instituta BATU, tako da ja neću da ih reklamiram, ali znači, može se izvršiti jedna blaga detoksikacija organizma, ali opet, na kraju, imunni sistem je tu ključan da pobedi sve ono što uđe u naše telo i jednostavno da izađe na kraj sa njim i da to eliminiše i izbaci napolje. Ako mogu da dopunim, izvinjavam se, pošto se 35 godina bavim parazitologijom, a pošto vidim da ima puno sada priča o tome da ima puno parazita kod nas, ja zaista moram da demantujem na potpuno najstručnijem nivou tu činjenicu. Naime, naša zemlja je potpuno gotovo slobodna od svih parazita. Izuzetak je samo mala dečeg lista, Enterobius vermicularis, koja je veoma kontagiozna, prenose se ta jaja u vrtićima, u kolektivima, čak može i medicinsko osoblje da se inficira. Vidim da ima jako mnogo priče u medijima o tome da ima puno parazita u našem. I jako mnogo reklama, znači apsolutno su to ekstremno retki slučajevi kada je naša teritorija u pitanju. Ne govorimo o Africi, ne govorimo o dalekom i bliskom istoku gde je incidencija ovih bolesti izuzetno visoka. Ali zaista naše područje, Evropa, u odnosu na to kada sam ja počela da radim i danas, znači drastična je promjena. Drugo, najveća koncentracija tih parazitskih bolesti kod dece je bila svevremeno na Kosovu i Metohiji. Tako da je odatle su nam najviše ti slučajevi dolazili, jer ja prosto radim u toj parazitološkoj laboratoriji na medicinskom fakultetu. Mi smo čak i referentna ustanova za parazitske i tropske bolesti. Tako da bi molila vaše uvažene gledalce da na tu priču parazitskih bolesti koje su veoma česte, apsolutno to
to ne stoji, sa izuzetkom Enterobius vermicularisa, male dečeg liste. I evo, skoro sam čula jedna gospođa koja je farmaceut, ona je imala entamebu histolitiku. Također, ekstremno retko. Dakle, kao parazitolog, ja bi zaista volila da ima više tih slučajeva, ali mislim nema. I to znači da su te neke mere prevencije, mere zaštite kod nas bile uspešne do sada, odnosno edukacije i te neke higijene koje se sprovodila. Ali svakako, ako neko ima tu parazitsku bolest, postoje antiparazitski lekovi, među kojima je jedan od najuspešnijih ivermektin. Ne, nemojte, zaista, na našem području ne, to odgovorno tvrdim, s izuzetkom Enterobius vermicularis, mala dečeg lista, koja je veoma kontagiozna i koja postoji i kod nas, i u Evropi, i u Americi. Znači, to je u stvari jedini parazit koji je zastupljen u zemljama sa ovim visokim BDP-om. Znači, uglavnom parazitske bolesti se vezuju za zemlje gde je vodosnabdevanje loše, sanitarna higijena loša, zdravstvene navike loše i, naravno, oprez za one koji planiraju da letuju u Tunis, u Egipat. To su zemlje gde ima parazite i gde moraju sve mere prevencije da se sprovode. Ali što se tiče naše zemlje, dakle, incidencija je izuzetno niska. Tako da ti koji po Facebooku to preporučuju, za njih treba jedna druga higijena, to se zove mentalna higijena. Pa dobro, ili finansijski, finansijska inspekcija. Gospodine Lakiću, često se dešava da se ljudi posle večera onako jedu i odmah idu da leknu i da spavaju. Koliko to onda nama u toj situaciji podiže sa želutac? Pa znate šta, to nije zdravo. Znači, čovjek i kad večera treba recimo da napravi jednu šetnju, znači da malo prošle nekih recimo sat vremena. A ako legne posle ručka, to manje zdravo? Pa nije, gledajte ovako isto, znači gledajte ovako, sve jedno, znači da li to bio ručak ili večera, ali se preporučuje. Jer vi kad, što bi rekli, kad čovjek natrpa stomak ili na spava, mislim, to je stvarno jedna mala bomba, kako bih rekao, prosto seljački. Znači to, mislim, treba čovjek malo što više šetnje, da ljudi budu više aktivni, a ovdje svi smo nešto kao sedeći. Evo, sad sam jeo, idem da legnem i to nije dobro. To nije dobro. A pet minuta? Pa pet minuta, pa gledajte, sad pet minuta, ali zaista mislim... Pet minuta, deset, pa onda da krenem. Ja kažem, čovjek može da se, eto, da se malo opruži, ali da spava nije preporučivo. Dobro. Profesore, kažu dva sata posle obroka, pa tek onda na spavanje. To tačno? Pa do, preterano je malo dva sata, mislim, ali recimo, ako mi redovno vežbamo sat vremena svakog dana, to je zaista jedna obaveza. Čovekov organizam je stvoren da se kreće, da bude u pokretu, da se pokreće cirkulacija, da se pokreće limfa, da se pokreće sinovijalna tečnost u zglobovima. Znači, sve je to vezano, da mozak dobija dovoljno krvi preko svojih tih veza krvnih sudova. Znači, otud je kretanje zaista neminovno. Ja bih ga stavio možda na treće mesto. Pa evo, recimo, hrana, spavanje, kretanje, to su negde tu tri i emocije. Pa sve je to važno, naravno. Ali znači, sat vremena dnevno čovek treba da se kreće svakog dana. Ako se ne kreće, onda će da zakržlja. To je taj problem. Međutim, neki preporučuju 20 minuta, dovoljno, tri puta dnevno po 20 minuta, tri puta u toku nedelje, pa to ništa nije. Jer mi taman, ako idemo 20 minuta kretanje, mi smo tek malo zagrejali organizam. Ako idemo dalje, još sljedeći 20 minuta, onda počinje da se organizam malo znoji, da se zamara i počinje da se izbacuju toksini. A posle 40. minuta do 60. idu endorfini, znači divne substance koje nam daju raspoloženje, koje nas čine veselim i mi se osjećamo posle toga odmorni, a ne umorni. E, to je cilj, znači da putem naših tih i serotonin se oslobađa. Evo, recimo, kad govorimo o digestivnom sistemu, poznate profesore, samo za gledalcima da objasnimo to što ste pomenuli, endorfin i serotonin, to su hormoni sreće. Pa, hormoni koji nam daju zadovoljstvo. Ajde, ne možemo reći sreće, ne možemo biti baš srećni samo od toga. Ali ako imamo, znači, te hormone, serotonin je samo prisutan 10% u mozgu. Znači, on daje jako dobre efekte, iz njega nastaje melatonin i tako dalje. Ali tad bi trebalo da uzmemo hranu koja će da ga proizvede,
A to je triptofan, aminokiselina iz koje nastaje serotonin. A onda sunčeva svetlost D. Pa evo je, ako imamo dovoljno sunčeve svetlosti i nemamo deficit vitamina D, šta će nam onda uzimanje vitamina D, ako je to... O vitaminu D ćemo da pričamo posle reklame, ja tu imam nekoliko nedoumica i par pitanja. Rekli ste kretanje. Kretanje podrazumeva pešačenje, bicikl, plivanje, rolere, nemam pojma, trženje na skijama. Šetnja najbolja. Ali šetnja ne isključuje sve ove ostale aktivnosti. Ali kažu da je plivanje najbolja aktivnost. Pazite vi sportista. Je to tačno da je plivanje najbolja aktivnost? A jeste i plivanje, i odbojka, i košar, sve je to okej, ali recimo preterano vežbanje. Naši sportisti imaju problema sa preteranim vežbanjem. Je li tad onda dolazi do spazma mišića? Pa ne samo da spazma mišića, to je mlečna kiselina i tako upale i sve ostalo. Ali sve što je preterano u vežbanju nije dobro. Znači, remeti naše fiziološke... Ali profesore, ne možete da budete prvak sveta ako vežbate kao ja, koji sam činovnik rekreativac. Mora vežbate preko svoje mogućnosti, što naravno donosi izvesne posljedice koje su uglavnom loše u starosti. To nije dobro. Pa i ovi sportisti koji se profesionalno bave imaju ogromne probleme. Imaju probleme isto sa preteranim vežbanjem. Ne voli organizam da ga baš preterano siluje. Da li ne možete uzmeti zlatnu medalju ako ne vežbate preterano? Pa da, znači ako oni vežbaju to... Ali evo imamo Novaka Đokovića koji je napravio taj balans između hrane, kvalitetne hrane i vežbe i postigao je... Došao je do vrha. On je od retkih tih, ali posljedice nastaju kasnije negde u 40-im, 50-im. Vi hoćete da kažete da Novak Đoković vežba manje nego ovi ostali. On vežba pakleno 15 sati dnevno. Ne verujem. Mislim da je on napravio idealan balans, jer nikakvo preterivanje nikako ne može dati dobre rezultate. Dakle, on je očigledno prvo zbog toga što je pametan, drugo zato što je jako motivisan, razumeo koliko je važna hrana, koliko je važno ne unositi sve što se nameće. Ja moram da vam malo poniram. Znate, fudbalski klubovi igraju Ligu Evrope i tako dalje. Svaki ima posebno kuvara za poseban tim, A tim, B tim, a nekad imaju kuvara za svakog igrača posebno. Jer to su velike pare u pitanju. To znači i Novak Đoković ima nekog ili koji nije bitno, koji ga savjetuje kako će da se hrani, ali ako vi meni kažete da on ne vežba 7 sati dnevno, ja ću da vam kažem da to nisi. Dobili smo mi dosta na mail pitanja, ali za vas, profesore Matiću, kaže... Jedem začinjenu jaku hranu i masnu, počinje da me muči kiselina. Isto se tako dešava kada jedem slatko, torte koje su kremaste sa šlakom. I kada legnem da spavam, kada ležim na levoj strani, nemam te poteškoće, a kada sam na desnoj strani, veoma često dođe do povraćanja i kada uzmem jabuku da pojedem, bude mi bolje. Šta bi trebalo da uradi? Ovo je naš gledalac. Sve ovo što on radi stvara jake kiselne reakcije. Znači, to su namirnice koje stvaraju kiselinu u našem organizmu. Znači, pogrešno. Treba da izbaci prvo to da bi se spasao. Nema šta drugo. A drugo to što ide na desnu stranu, kad spava na levoj strani, želudac ima tu kuraturu major koja je pada ovamo i onda je to malo bolja varijanta. Kad se obrne kontra, onda... pada želudac suprotno i gura ga nagore. Zato ima tu... Drugim rečima da nastavi da spava na levoj strani. Tako je. Ne spava i da hranu zameni potpuno drugom hranom. Neke devoće i povrće i to. I imamo još jedno pitanje od našeg gledalca. Imam već 3 godine hronični gastritis. 2 puta je urađena gastroskopija zajedno sa metaplazijom. Doktor kaže da pijem tablete za smanjivanje kiselina i da mi želudac sporo radi. A imam osjećaj kada pijem lekove da mi još gore radi želudac i kao da mi fali kiseline. Šta možete reći o metaplasi? Pa eto, to je kandidat da ispita da li ima helikobakter pylori. Tako je. Tačno su simptomi za helikobakter. Helikobakter. Znači mora da uradi tu analizu, poslije ide određena terapija. Sada ne pričamo naširoko šta je. Uglavnom, osnovno je da kod izabranog lekara ode i da traži da se uradi analiza da li ima ili nema helikobakter pylori. To je najbitnije. Nadali smo se na kraju naše emisije. Ostalo je dosta pitanja koje ćemo vas pitati u narednoj emisiji kada budemo pravili na ovu temu. A vama, poštovani gledalci, hvala na pažnji i ostanite uz program Happy televizije.